vlast zahvaljujući oktobarskoj revoluciji i Leninovoj smrti, Josif Džugašvili, oslobođen rivala, vlada bez podjele. Pod palicom toga željeznoga čovjeka, SSSR postaje zemljom lučonošom komunizma. Pod okriljem drugoga svjetskog rata, Stalin će nametnuti istočnoj Europi u nadi da će proširiti i na ostatak dio svijeta diktaturu proletarijata, odnosno svoju vlastitu. Obilježivši osvajanje vlasti milijunima mrtvih, Stalin će susresti samo jednoga čovjeka koji će mu se usuditi oduprijeti. Taj mu čovjek nije protivnik, nego objektivni saveznik. Borio se za uspostavu komunizma u svojoj zemlji koja je u svim svojim dijelovima stvorena od dijelića Austro-Ugarskog carstva, Jugoslavije. Suprotno vladarima koji su mu prethodili, Hrvat je, a ne Srbin. Zove se Josip Broz, ili Walter, ili Tito. Uzoran je borac. Napatio se po tamnicama Srpskog kraljevstva. U Moskvi je svladao jednu vojednu službe kominterne, komunističke internacionale, postavši uoči drugog svjetskog rata generalni sekretar Komunističke partije Jugoslavije. Postavši maršalom 1943. i došavši 1945. na čelo veoma malene zemlje u odnosu na SSSR, zemlje koja je podijeljena, krhka, opustošena, okružena zemljama čije su vlade moskvini plaćenici, postavlja se pitanje zašto je maršal Tito mogao prkositi maršalu Stalinu kojemu se tako dugo divio. Kako je uspio oduprijeti se despotu koji je željeznom zavjesom presjekao Europu na dva dijela? Ukratko, kako je Tito utjelovio tu iznimku koja potvrđuje pravilo? Начало политической карьеры Иосипа Броз Тита не отличалось большой оригинальностью. В качестве военнопленного австрийской армии в годы Первой мировой войны он был свидетелем, но не участником Октябрьской революции и последующей гражданской войны. My father used to talk to me a lot of times about his Russian days, but that was mainly time when he came to Russia, the time when he was living in Omsk, working in the factory, and all the anecdotes and the happenings which he had at that time. Так избило мне, как что я великая русская революция. Это меня в той мере ухватило. Участвуя там, гляда, что се događа, идейно се потпуно слаже с биванием. Prva pomisao mu je da u svojoj zemlji neki važni faktor. No jevo prebivanje u Sovjetskom Sajuzi savpalo s temi čistkami v redah Kominterna i Međunarodnog rabočeho dviženja, koje je bilo svjazano s imenom Stalina. Čistično je takaja versija, što Tito aktivno učestvovao v etih čistkah. Vazmožno, to što on pisao, ну, грубо говоря, доносы на своих коллег – это почти документально установленный факт. Но и многие другие писали такие же доносы и, тем не менее, попали в чистки. Его соперники фактически были уничтожены уже Сталиным. И других он убирал сам. I think he didn't like to talk about his time, not liking to remember, I think, what happened during his time working in Comintern. He knew the system in which he was living at that time too well. So he did not like at all to find any remembrance because of a lot of his friends which he lost in that time and all what was coming after it. Он как верный сталинец был замечен и начиная с 37 года начинается его восхождение к высотам руководящих должностей Коммунистической партии Югославии. У исто доба Йосип Броз или Вальтер обилази Урал с югославинском делегацией Коминтерне.
Iz mladog agenta već izbija budući Tito koji preporučuje svojim delegatima da, kad se vrate, ne govore o bijedi s kojom se susreću posvuda. On не сразу стал генеральным секретарем коммунистической партии. Он проходил проверку. Его проверяли на преданность, на лояльность в Коминтерне. И, по сути дела, мандат на выполнение функции генерального секретаря он получил официально лишь от Коминтерна в 40-м году. Bolje grob nego rob, izvikuju gomile okupljene na ulicama Beograda. 26. ožujka 1941. probritanski državni udar generala Simovića ruši namjesnika Pavla, koji je upravo pristupio trojnom paktu koji povezuje Njemačku, Italiju i Japan. Naslijeđuje ga 18-godišnji kralj Petar II. 6. travnja Hitler, bijesan, šalje 27 divizija na Jugoslaviju. Kraljevska je vojska pregažena za 12 dana. Kraljevstvo je u tome trenutku podijeljeno na Veliku Hrvatsku, kojom vlada fašist Ante Pavelić sa svojim ustašama, i malenu Srbiju, kojom upravlja general Nedić, jugoslavenski peten. Ostatak je podijeljen između Njemačke, Italije, Bugarske i Albanije. Petar II. I njegova vlada bježe u progonstvo u London. Occupé par les Allemands en 1941, le premier signe de résistance était mené par le colonel Draža Mihajlović, officier de l'armée royale yougoslave, farouchement anti-nazi et dévoué à son roi Pierre II, déjà en exil à Londres. Mon père aussi avait été forcé de quitter le pays après le coup d'État du 27 mars 1941. Ce mouvement créé par Draža Mihajlović s'appelait les Četniks, mot qui signifie les résistants. 22. lipnja 1941. dok Leningradska opera prikazuje Romea i Juliju, Hitler raskida Njemačko-Sovjetski pakt i šalje protiv SSSR-a 153 divizije u operaciji Barbarossa. Tek tada iz tajnosti izranja druga sastavnica jugoslavenskog otpora, partizani, komunisti Josipa Broza, koji je postao Tito. U načelni period i v hodi vajni Tito pokazal большие organizatorske sposobnosti. Vjerojatno, jevo organizacionna rol i jevo sposobnosti sigrali nemaluju rol v vybore jevo kandidaturi dla toho, štobu vazglaviti в конечном счете Компартию Югославии. И опыт показал, что эти ожидания полностью оправдались. Već 22. lipnja Walter Tito prima iz Moskve sljedeću poruku potpisanu s djed. Apsolutno je bitno da poduzmete sve mjere za potporu borbe sovjetskog naroda. Formirajte nacionalno jedinstveno bojište. Okrenite partizanski rat u neprijateljskoj pozadini. Poslušni komunist, kao uvijek, Tito pokreće svoje partizane već od polovine srpnja 1941. protiv njemačkih okupatora, njihovih talijanskih saveznika, pronjemačkih kolaboracionista srpske vlade generala Nedića, te ustaša Hrvatske države i fašista Ante Pavelića. Na svaku sabotažu odgovara zlokupni plotun nacističkih smaknuća. To je rat bez milosti, sačinjen od smionih pothvata, zasjeda i sabotaža. Sam će Tito biti ranjen i za dlaku će izbjeći njemačkim diverzantima koje šalju za njim. Osim s njemačkim okupatorima, partizani se moraju boriti s ustašama koji ubijaju Srbe u Hrvatskoj. On a dû se défendre, on a dû combattre. Mais bien entendu, comme les Ustachas étaient aidés par les Allemands et par les Italiens, on a combattu en même temps contre les Allemands et les Italiens, et en Serbie contre les Bulgares. Le mouvement de Tito était un mouvement actif, tandis que Mihajlović, le colonel serbe, a probablement pensé que la Serbie n'est pas assez forte pour se défendre contre la grande armée allemande.
Mikhailovic était à la fois le représentant du gouvernement en exil à Londres et le porte-parole du nationalisme serbe, je dirais même grand serbe. Tito, le croate, a compris qu'il fallait s'inscrire contre le centralisme de Belgrade, tel que la monarchie l'avait fait avant, et rassembler autour du mot d'ordre de l'unité nationale et de libération sociale, entre parenthèses cela à l'encontre de Staline, afin de rassembler le maximum de peuples de toute ce mosaïque qui représentait la Yougoslavie. Le colonel Draža Mihailović, maintenant promu général par le roi en exil à Londres, se battait farouchement contre l'envahisseur avec deux objectifs en vue, la continuité de la Serbie et la continuité de son pays, la Yougoslavie. En même temps, Tito se battait sous les ordres de Staline pour détruire la Serbie au maximum et de s'assurer une place prépondérante dans ce qui devait devenir la Yougoslavie de l'après-guerre. Bila je stvarna situacija takva da ti nemaš naoružanje, nego ono što otmeš od neprijatelja, boraca ima daleko više spremnih za borbu nego što imaš oružja. Staljin okleva da pruži veću pomoć. Russian support for the partisans came very late. Man has to understand from today's standpoint that the Russians were playing a game at that time to win whatever support is possible from the English, from the Great Britain and United States. And they were afraid that supporting any communist movement, like in Yugoslavia was, or in France, that could bring that the Americans would not give them what they want. Одно дело компартия, которая работает непосредственно в стране, в условиях вооруженной борьбы, а другое дело московские функционеры, которые смотрят на это извне и исключительно смотрят с точки зрения внешнеполитических интересов Советского Союза в каждый данный момент. Сталин говорил, нужно, так сказать, рекламировать и показывать, что вы, так сказать, являетесь коммунистами. Вы сейчас все должны быть антифашистами. Поэтому не надо носить звездочки, не надо отпугивать Черчилля этими звездочками, не надо пугать Черчилля советизацией, не надо отталкивать Михайловича. Даже Михайлович, он не хотел носить зигров. Твоя ванда была гражданский рад. Мы в том не смогли говорить. И то нам не бы было користно. В сущности, из Москвы Тито все время говорили одно и то же. Делать, но более прикрыто, не откровенно, под некоммунистическими лозунгами. Так что на сей счет были определенные шероховатости, но они не ввели ни к каким таким драматическим ситуациям. U studenom 1942. Tito saziva u Bihaću prvi sastanak antifašističkog vijeća AVNOJ. Jeste značajan taj sastanak, po mom mišljenju, jer je prvi put stvarano jedno političko rukovodstvo. Do tada je bilo samo vojno. To nije odgovaralo Staljinu. Da bi se sačuvalo taj privid, jer je još uvijek potrebna bila Rusiji pomoć u oružju od Amerike, to je očigledno. I Staljin je pragmatički prilazio tome i kaže, priznajte monarhiju, nekad ništa ne menja, i to je kroz cijelo vrijeme da se ništa u državnom i društvenom uređenju, a to opet tamo nije odgovaralo, jer narod je tražio da se ne povrati stara Jugoslavija. U mjeri u kojoj jača njegov položaj i kako partizanima počinje stizati zapadnjačka materijalna pomoć, dok onu iz SSSR-a trebaju čekati, čini se da Tito poprima navike neovisnosti nedostojne bivše kominternina agenta Valtera. U Jajcu, tijekom drugog antifašističkog kongresa, unatoč sovjetskim žestokim ukorima, Tito, kojega su partizani proglasili maršalom, ide još dalje. Democratic Republic of Yugoslavia, and at the end we did not accept that the Russians would be the bosses in our country, but we want to have it on the paper who is doing what. That was already, I would say, enough or too much for Stalin, and he tried through pressures to achieve his results.
Unfortunately, he didn't know people too well, and he did not know, or he did not want to know, that the pressure on our people would have an opposite reaction. Zato se vrijeme u Stalingradu Crvena armija bori prsa o prsa i vraća kuću po kuću, četvrt po četvrt. U Kremlju, da ne bi preplašio saveznike preistaknutim imperializmom, Stalin odlučuje raspustiti Kominternu 1943. ne promijenivši nimalo svoju politiku. I neće u trenutku kad je počeo osjetljive pregovore s Churchillom i Rooseveltom u Teheranu podnositi inicijative toga slavohlepnoga i nestrpljivoga jugoslavenskog maršala, koje mogu sve izvrgnuti pogibli. Le troupe allié, anglais et américain faisait la guerre en Italie, il était important pour eux d'avoir un appui de l'autre côté de l'Adriatique. Et l'appui était l'armée de la libération nationale de Tito. Alors, M. Churchill, quand il a compris l'importance de cette armée de libération nationale yougoslave, il a voulu créer une union entre le gouvernement royal à Londres et le mouvement de libération nationale sous Tito. Avec le recul du temps, il est facile aujourd'hui de comprendre comment les espions britanniques communistes tels que Burgess et Maclean ont pu influencer les décisions prises par Churchill envers le développement de la guerre en Yougoslavie. Ils lui ont convaincu qu'il fallait lâcher Draža Mihailović, qui s'est battu comme un lion pour sauver le pays, et par contre soutenir les efforts de Maréchal Tito. Il ne faut pas oublier que le personnage principal, je dirais, de ce détournement de la volonté de Churchill a été Sir Fitzroy Maclean. Burgess était un agent soviétique tout à fait caractérisé, tandis que Sir Fitzroy Maclean n'était pas un agent soviétique. Il a été l'envoyé de Churchill sur le terrain et il l'a vraiment convaincu que l'homme de la situation, celui qui assurerait de façon efficace, je dirais, la présence anglaise en Yougoslavie, c'était Tito. Et donc c'est lui qui a poussé à l'abandon de Mihailović. La rencontre a eu lieu en juin 44 sur l'île de Vis en Adriatique, et on est convenu d'avoir pour l'instant, pendant la durée de la guerre, le gouvernement royal avec Subašić à Londres, tandis que l'armée serait sous le commandement du maréchal Tito. Mais on a aussi convenu que si tôt possible, on formera un gouvernement de coalition. U međuvremenu će Titovi partizani pretrpjeti 7 velikih njemačkih ofenziva. 1:10, ne samo da su obranili, nego su katkad uspjeli osloboditi cijele pokrajine. Odmazda je bila krvoločna, gubici golemi. Na 2000 vrsta od bosanskih brežuljaka na ruskome bojištu odlučna je prekretnica. Crvena se armija, nakon što je ponovno zauzela Stalingrad i odgurnula Wehrmacht preko Dnjestra, približava istočnoj Europi. U listopadu 1944. Churchill se sastaje u Moskvi s ujakom Joe-om, kako su ga u to doba zvali Amerikanci, osobito zbog razmatranja podjele Jugoslavije popola. Ce qu'il faut garder présent à l'esprit, c'est le contexte de cette réunion. C'est-à-dire que les troupes soviétiques ont largement avancé déjà dans toute l'Europe de l'Est et que Tito détient le pouvoir en Yougoslavie. Et quand on dit 50-50, c'est un marché tout à fait de dupes. Ça veut dire tout simplement que les Anglais essayent de préserver une part d'autorité dans cette Yougoslavie où ils pensent avoir un allié, mais en même temps, Staline a déjà la haute main sur les affaires et il considère que les Anglais ne peuvent intervenir sans son autorisation. C'est ça le fond de cet accord. Između jeseni 1944. I proljeća 1945. sovjetske će jedinice neumoljivo napredovati u istočnoj Europi. Jedna za drugom, Rumunjska, Bugarska, Mađarska, Poljska, Čehoslovačka i istočna Njemačka padaju u njihove ruke. Et en position de force face à ses alliés occidentaux,
Staline dira à Gillas, le proche collaborateur de Tito, dans l'immédiate après-guerre, que les guerres d'aujourd'hui sont différentes. Les armées, au fur et à mesure qu'ils avancent, imposent le système social et politique de leur pays. Crvena armija u svojim furgonima zapravo dovozi komuniste porijeklom iz svake od oslobođenih zemalja, ljude oblikovane, iskrivljene i preoblikovane dugim boravkom u SSSR-u. Zadatak im je da u svojim zemljama, odmah ili postupno, uspostave vlade u službi Moskve, koje će od njihovih zemalja učiniti jedinice solidne zaštitne zone na granicama carstva. The power which freed the Europe and give freedom to everybody. 20. listopada 1944. divizije maršala Tolbuhina nakon teških borbi ulaze u Beograd. Forsiranim maršom jugoslavenski partizani uspiju ući u grad istodobno kad i Sovjeti. Te će istodobni dolazak imati političke posljedice. Otvorit će Titu put k moći koju će ozakoniti lažirani izbori u jesen 1945. Do tad Jugoslaveni oplakuju gotovo 2 milijuna mrtvih. Na tome se polju ruševina Crvena armija ponaša kao u osvojenoj zemlji. Grâce aux élections qu'il gagne, Tito abolit le gouvernement de coalition et crée une équipe homogène de seuls communistes, malgré les conseils de prudence de Staline. Gillas s'est en plein d'un comportement terrible de l'armée rouge en Yougoslavie. Staline lui répondra. L'armée rouge n'est pas une armée idéale, mais elle se bat contre les Allemands et elle se bat bien, qu'importe le reste. Очередным этапом в отношениях Тита со Сталиным, соответственно, новой демократической Югославии с Советским Союзом можно считать 45-48 год. Предшествовал, значит, периоду разрыва в отношениях между двумя странами и партнерами. Этот период характеризовался очень тесным сотрудничеством. И надо сказать, что Югославия, югославское руководство были самыми близкими, самыми верными, самыми последовательными союзниками Советского Союза. Tito et sa police politique osent bah, d'abord, une bah, par la suite, va bah, procéder à des arrestations, des procès, des exécutions, dont la plus célèbre, la plus tristement célèbre, est l'exécution de Mihailović. Na izlazu iz sudnica nižu se masovna smaknuća. Milan Grol, potpredsjednik vlade, izjavljuje prije nego što je dao ostavku, to nije država, nego klaonica. Malgré cela, Staline, peut-être pour le contrôler davantage, lui envoie des policiers, des conseillers et des gardes du corps. À cette époque, la guerre civile en Grèce fait rage. Et les Yougoslaves sont du côté des communistes grecs, malgré les consignes de Staline de neutralité. Ils iront jusqu'à abattre deux avions américains qui survolent l'espace aérien de leur pays. En même temps, en 1947, se crée le Cominform, c'est-à-dire le Bureau d'information des partis communistes, qui était un organisme beaucoup plus réduit que l'ancien Comintern, et dont le siège est Belgrade. Donc, ça prouve que pour l'heure, les relations semblent encore bonnes. Je suis devenu vice-ministre en mars 1945 et immédiatement les Russes nous ont offert leur aide fraternelle en disant qu'un grand nombre d'officiers et des autres fonctionnaires sont venus en Yougoslavie pour nous donner des leçons, comment faire, comment agir, comment gérer notre pays. Alors, on m'a demandé, par exemple, si je veux de conseiller dans le ministère des Affaires étrangères. Je dis non, merci. Je veux que nous conduisons notre politique étrangère indépendamment, sans aide et sans conseil soviétique. Nastalo iskustvo nakon oslobođenja zemlje i kad su se počela osnivati mešovita društva, pokazalo se da predstavnici Sovjetskog saveza samovoljno postupaju. Ukratko, ta društva nazvana mješovitima koja SSSR želi uspostaviti isključivo u svoju korist u svim satelitskim zemljama, nisu počuti Jugoslavenima, koji im spočitavaju prekolonijalni značaj. Tito
ne comprenait rien de l'économie. Il a laissé la gérance à deux autres ses amis ou camarades qui n'étaient pas non plus des grands économistes, voyez, et qui ont vu seulement le modèle soviétique comme un idéal qu'on devra suivre. Le désaccord entre Staline et Tito est un désaccord économique, mais sur un fond de position d'intérêt national. Tito, qui se considère le libérateur et le seul libérateur de son pays, entend aussi faire de son pays une grande puissance industrielle, alors que Staline a une vision très simple. Pour lui, tout l'Est de l'Europe et les Balkans doit être fait de pays agricoles, au fond, alors que la grande puissance industrielle sera la Russie. Et là, il y a, entre le projet de Tito, qui conduit à une sorte d'indépendance économique, et le projet de Staline, qui crée une interdépendance, une opposition totale que Staline ne tolérera pas. Подспудные, так сказать, размолвки, которые, значит, вызывали подозрительность у болезненного, как известно, подозрительного Сталина, способствовали тому, что у Сталина росло раздражение поведением Тита, которого он считал своенравным, потому что с одной стороны, он вроде соглашался с всеми замечаниями и пожеланиями, а с другой стороны, значит, действовал по-своему. На овоме балкону у Любляни 27. Свибня 1945. Тито объявил: «Югославия је слободна земља и неће служити као узвратна монета не знам којим сферама политичкога утицаја». Это тогда, в 45-м году, вызвало резкий протест, естественно, секретный, с советской стороны. Тито тогда тут же извинился и сказал, что больше такого не будет. Pendant la guerre, je pense que la politique suivie par Tito et le dirigeant du Parti communiste yougoslave était juste. Après, on a commencé de faire de grandes fautes. Immédiatement après la capitulation allemande, quand on a fait prisonnier de milliers de Slovènes, de Serbes et de Croates, et qu'on les a fusillés. La deuxième faute, c'était les élections. On a dû introduire vraiment une démocratie immédiatement, après la guerre, en Yougoslavie. La troisième grande faute, c'était de se orienter vers un modèle de reconstruction gouvernementale et économique soviétique. Unatoč tim prvim sukobima između 1945. i 1947. bilo da je riječ o potpisu ugovora o suradnji ili prilikom nekoga uobičajenoga posjeta, svaki put kad Tito dođe u Moskvu, oni ga primaju sa svim dužnim počastima, predviđenima za osobu njegova položaja. Na posljedku među maršalima smo. No u Sofiji, Varšavi ili Budimpešti dobiva najviša odličja i doživljava da mu kliču kao junaku koji je uzor. Ali medeni se mjesec već bliži kraju. Jusqu'en 1947-48, Staline ne manifeste pas une ligne absolument claire à l'égard des pays qui sont dans sa zone d'influence. Il hésite encore et puis la guerre froide éclate. C'est le plan Marshall qui propose son aide à tous les pays qui sont sous obédience soviétique que Staline contraint ses alliés à refuser, ses alliés ou ses protégés à refuser. C'est la doctrine Truman et aboutissement de toute la période, c'est le coup de Prague. 1947. Komunisti preuzimaju vlast u Čehoslovačkoj i Moskva dokrajčuje zapadnjačke snove predsjednika Beneša o pristupanju Marshallovu planu. Et alors à ce moment-là, la ligne stalinienne devient claire. Staline centralise l'ensemble de l'Est européen, de la zone sous sa domination. Il instaure une véritable police qui surveille tous les pays et il place sous son autorité les partis politiques, réduits à un seul parti, l'ensemble des systèmes politiques. Et le seul qui n'accepte pas cela, le seul qui va regimber, c'est Tito. Толчком для этих разногласий послужили, во-первых, высказывания Димитрова о предстоящем создании Балканской Федерации, которые не были согласованы с Советским Союзом и со Сталином. Сталин воспринял эти
действия и болгарского, и югославского руководства, как идущие вразрез с более крупными проблемами, с интересами, связанными с, и с интересами Советского Союза, да и других стран. Для выяснения этих проблем руководство Югославии и руководство Болгарии было приглашено в Москву. Сюда приехало две представительных делегации, но Тито на эти переговоры не поехал. Думаю, что дело было в другом. Тито хотел сохранить за собой свободу действий. Это было его первый крупный вызов Сталину. Alors le conflit entre Staline et Tito est un conflit qui a été sourd jusqu'à l'affaire de la Fédération balkanique. Staline tout de suite perçu que Tito était un homme redoutable, un esprit d'indépendance qui allait le gêner, et il avait inventé l'idée d'une fédération balkanique qui regrouperait la Yougoslavie et la Bulgarie toujours fidèles à la Russie. Tito oppose à cela un projet tout à fait différent, une grande fédération balkanique dont évidemment son pays serait le pilier, qui comporterait les républiques de la Yougoslavie, la Bulgarie et l'Albanie. Et là, on avait une fédération qui se dessinait, qui eût été d'une très grande importance géopolitique, et qui aurait été un véritable ensemble indépendant faisant de l'ombre à l'URSS et capable de faire contrepoids dans tous les Balkans. Zahtjev da mi idemo u federaciju sa Bugarskom, to bi značilo trojanskog konja prihvatiti, uključiti Bugarsku i preko Bugarske razbijati Jugoslaviju. À partir de 48, on est dans un monde bipolaire. Et dans le monde bipolaire, l'URSS entend être le seul acteur face au monde occidental. Et du même coup, elle ne peut plus tolérer les velléités de défendre l'intérêt national dont Tito veut être le porteur et qui pourrait être un exemple dangereux pour les autres. On peut dire que dès ce moment-là, la nécessité de casser Tito devient pour Staline une préoccupation permanente. Période entre mars et juin 1948, многочисленные трения, недоразумения, размолвки, касающиеся принципов создания совместных предприятий, поведения военных и экономических специалистов, дальнейшего ведения внешней политики и ее согласования постепенно вылились в открытый конфликт, который, собственно говоря, был в суммированном, концентрированном виде отражен в первом письме, которое направил Сталин Тито. Koje su to dakle stvarne ili izmišljene pritužbe koje su nagnale Lučonošu komunističke internacionale da napiše takvu poslanicu i da opozove u SSSR sve sovjetske savjetnike? On u prvom pismu kaže, prigovara da nemamo seljačke radne zadruge, da idemo Buharinovim putem, šta ja znam, u izgledu socijalizma i tako dalje, tako dalje. I da imamo rukovodstvo četiri sumnjiva marksista. Ranković, Đilas, Kidrić i ja. Ja sam u armiji glavni, odnosno zamjenik Titov, opunomoćenik centralnog komiteta u armiji. Ne prihvatam ruske instruktore po partijskoj liniji. Jesu u armiji, ali ja operativni vojni u stavovima jesu, ali u političkim to Kidrić je nije dozvoljavao, također se odupravo to takozvanim zajedničkim društvima. I naravno odmah je u spisku osumnjivi marksista. Đilas bio zadužen za agitaciju i propagandu, otuda je Đilas svrstan među četiri sumnjiva marksista i Ranković koji je zadužen bio za bezbjednost. Svrha tog pisma je bilo da se naš četiri uklone. I da ko ostane? Da ostane Kardelj, da ostane Hebrang, da ostane Crni i on je uz Tita da budu. Tako da bi Tita onda gotov bio. Sa okoljen se od ostane, a Tito bio. I Tito je to shvatio. Jasno, ja moram da kažem se ja mnogo razmišljam. Meni je teško bilo da se odlučim. Ali s obzirom na arogantnost onih pisama i optužbe koje su bile na našu partiju, na naše rukovodstvo, bačene posle
Svega što smo mi učinili u toj krvavoj borbi za sebe i za Sovjetski savez. Tito je poslao avion po mene, to je prvi put u životu da sam se sam u avionu vozio i došao sam u Beograd u rezidenciju u vilu Tita i tamo mi je Tito dao pismo na ruskom jeziku. Ja sam znao ruski, govorio sam ruski. Ja pogledam najprije tko je potpisao, na jednoj strani Stalin, na drugoj strani Molotov. Kad sam pročitao, naravno da sam doživio šok. Ja sam to mišljenje iznio i zapravo rekao da treba da se izjasnimo, da prihvatimo na neki način bar dio onih Staljinovih stvari. Naravno da to Tito nije prihvatio. Naime, i on je znao da se sa Staljinom ne može pregovarati, nego samo kapitulirati. Сталин же, в свою очередь, играл на противоречиях и разногласиях в югославском руководстве и пытался, так сказать, противопоставить то Карделя Тита, то Хебранга Тита. Хебранг и Жуйович, и одма и хапшен. Открыло се, да је Жуйович ишел у Советскую амбасаду на разговор. Pisao na našim sastancima Politbirova od 45. godine. Sve što god mi govorimo, on to notira u vidu da hoće knjigu da objavi. I to je sve šiljao Sovjetskom savezu preko NKVD-a. Sve šiljao tamo. Hebrang isto sve. Za Kardelja ne znam. Da se suprostavimo Staljinu, a to nije bilo lako. Za Staljina u smrt spremni da idemo. I to nije bilo lako se razići. Trebalo je dosta i hrabrosti i smjelosti da se da izdržimo u toj borbi. Staljin, konečno, nedoljubljivao Tita i pitao se jeho zameniti на посту генерального секретаря и руководителя югославского государства другим, более послушным, более покладистым руководителем. Запамтили парламентский элан. Милом или силом база подупире Тита и негов социализм, югославинскую верзию. Маршал смирует свое слушательство. Ние издал Советский Совет, али 1972 навеще. Не пришлати да будеш некий сателлит или некий, что я знам. Puza vas. To ne znači da ne voliš Sovjetski savez, da ne voliš Sovjetski narod. Naprotiv, to znači da hoćeš s njime zbili to pravo. Jer se obdeš da to velika zemlja. Hruščov je u svojim uspomenama napisao, Stalin je imao samo jedan zahtjev, potpuno pokoravanje. Ako se tko usudio imati svoje vlastito mišljenje, Stalin bi ga odmah osumnjičio za licemjerje i nedostatak vjernosti marksizmu i leninizmu. To je značilo da je osoba o kojoj je riječ vrlo blizu smrti. Hruščov izvješćuje i o ovim Staljinovim riječima. Čim digne mali prst, Tito će biti svrgnut. Puisque les lettres officiellement secrètes n'ont pas suffi à arranger le conflit avec la direction jugoslave, Staline décide de officialiser le conflit. À ce moment-là, le Cominform va déménager en catastrophe de Belgrade à Bucarest et la résolution de juin 48 du dit Cominform appelle le peuple yougoslave à renverser Tito. C'est la crise ouverte. Tito organizira svoj protuudarac koji će istodobno uzrokovati i njegov uspon, ali u srpnju tijekom 5. kongresa Komunističke partije Jugoslavije podsjećanje na genijalnog Staljina i dalje izaziva oduševljenje pristaša. Staljin je u glavama primitivnih ljudi bio božanstvo. Prema tome, mi smo svi očekivali rješenje od njega u svakim koji situaciji koja je bila problem. Kada je nastala rezolucija informacijonog biroa,
niko o tome ništa nije znao, čak ni partijsko članstvo. O tome znali su samo izabrani u komunističkoj partiji Jugoslavije. Ja ni jedno, ali ni jedno sekunda se nisam koleo, bez obzira što sam bio spreman da umrem za Stalina, da poginem za Stalina. Nijednog momenta kad je bilo izbor između Jugoslavije i Sovjetskog saveza, između Stalina i Tita, nijednog momenta se nisam koleo. Nije. Možda danas, sa današnjim iskustvom, možda bi to drugče izgledalo. Или Тито полностью признает свои мнимые и реальные, а в основном мнимые идеологические ошибки, и тем самым просто будет, так сказать, стерт. Либо он должен этому сопротивляться. Чем больше он этому сопротивлялся, тем активнее Сталин, в сущности, выталкивал его из советского блока. То есть это действительно логика Сталина, с одной стороны, понятна в контексте холодной войны, с другой стороны, это в известном смысле логика идиота, разрушавшего свой собственный блок и выталкивавшего из него одно из основных звеньев. Kako je pokušaj Titova rušenja s pomoć samih Jugoslave napropao, Stalin će dakle podignuti mali prst, naredivši vojne manevre na granicama i gospodarsku blokadu. I 1949. Komekom sovjetski odgovor na Maršalov plan bit će proveden bez Jugoslavije. K tomu vremeni уже начали применяться i силовые методы. Начались военные маневры вдоль югославских границ, главным образом на территории Венгрии и Болгарии. Osim tih manevara, sovjetski su zrakoplovi bacali antititoističke letke koje su zatim dijelili uhode, plaćenici NKVD-a, Stalinove političke policije. Da bi pojačao pritisak na Tita, NKVD ubacuje također i agente koji ne oklijevaju ubijati jugoslavenske graničare. Ja sam dobio zadatak da organizujem partizanske odrede duž cijele teritorije, na cijeloj teritoriji koja je po planu treba da napustiti, ne možemo da je branimo. U vreme, zaboravite, kad treba, tek smo izašli iz jednog rata protiv Hitlera i sad trebamo u novi rat da uđemo, za 4-5 godina je prošlo samo, razumije, i to protiv Staljina, koga smo se kleli. To nije bilo lako. Dans les lettres que Stalin et Molotov ont adressé au parti communiste jugoslave, au comité politique du Parti communiste yougoslave, il y a une clause, un article où on m'a accusé personnellement d'être un agent de la Grande-Bretagne. Un des premiers actes de l'Union soviétique était de rompre les contrats déjà conclus avec la Yougoslavie. Et bien entendu, les États satellites de l'Union soviétique ont suivi l'exemple du grand maître. La seule issue acceptable était de se tourner vers l'Ouest. Mais la Yougoslavie était hésitante de le faire. Elle a eu encore peur de grandes puissances capitalistes. Et pour cette raison, elle a commencé de se tourner vers le pays scandinave. Mesec dva dana kasnije, avgusta, recimo, čehoslovački rukovodilac partije Gottwald našao se u Moskvi sa Stalinom. I on tada govori Stalinu, zašto vi, druže Stalin, ne bi vojnički obračunali sa Titom? A Stalin kaže, neću to, nego hoću da dođe i da moli. E sad smo mi, da bi dokazali da smo mi veći staljinisti od Stalina. Nacionalizovali smo i stvorili seljačke radne zadruge, praktično, iako je to bilo skoro rečeno da je dobrovoljno, nije, nego je prisilno. Mi smo bili pred jednom blokadom strašnom, stravičnom. I mi smo se organizovali. Nismo mi ćutali. Mi smo prvo dobio puno ovlašćenja Kidrić na privrednom planu da na svaki način probije se na zapad, makar prozove male prozorčiće preko Grčke i preko Austrije,
kada smo nasilno seljaka uzimali žito da bi mogao sve da se prehrani. I tada je najviše ljudi hapšeno, osuđivano, mlađeno i tako dalje. Progutavši svoj ponos i marksizam, Tito će dakle poslati u pomoć zapadnjake. Prezadovoljan, unatoč oborenim američkim zrakoplovima, Truman mu šalje tenkove i zrakoplove. Pomoć nad kojom bi se Stalin mogao dobro zamisliti. Usporedno, Tito doista i dalje staljinist u svojim postupcima pristupit će novoj seriji masovnih čistki, ovaj put protiv jugoslavenskih staljinista. Stvorit će među ostalim jugoslavenski gulag na Golome otoku. U vrijeme rezolucije Kominforma ja sam bio student prava u Sarajevu, izbačen sam bio iz koja u kom sam proveo 6 godina, nisam bio član partije, slobodno sam mogao potpuno govoriti jer sam se osjećao slobodnim, vjerovatno govorio sam o tome šta je ispravno u rezoluciji, a šta nije. I naletio sam na nekoga ko me je otkucao UDBA i UDBA me uhapsila. Goli otok je bio ekskluzivna kaznionica na koje su slati komunisti kao pristaše rezolucije Kominforma. Ta kaznionica je bila tajna, niko za nju nije mogao znati. Ako bi se slučajno kakav ribarski brod približio, oni su pucali bez upozorenja. Kad sam stigao u žicu, onda sam došao u baraku i odmah popodne je počela revizija stana. Prvo morat ćete kazati da ste vi rođeni kao kriminalac, da ste predodređeni da budete najgori čovjek i da zbog toga ste se uvukli u našu veliku partiju i zbog toga ste rovarili u toj partiji i obrušili se na velikog druga Tita. A to znači ovako, mi smo uglavnom radili u kamenolomima. Nosili smo kamenje na tragaču, to su drvena nosiva i po sistemu poluge. Bojkotovani je išao naprijed, veliki kamen bi se zgurao naprijed prema njemu, onaj koji ide iza njega nosio bi 1/5, a on bi nosio 4/5. Onda bi on kroz izvjesno vrijeme padao od rada. Ako bi padao, onda bi se ga se tuklo, a bilo je slučajeva da su odmah ga zakopavali na tom mjestu. Prema tome, izlaz je bio jedini, raditi do smrti. Inače će vas za živog zakopati. Malo vam izgleda nevjerovatno, ali to je tačno. Govorim vam istinu, u krajnjoj liniji vrijeme je prošlo najgore od svega. To je moja sloboda. Bio sam pripadnik svijeta. To su bili moji drugovi koji su tako pali. Preko 50% bilo nevidljivo. To je sam Ranković priznao u skupštini. Kao i svaki logor, nema to drugo. To je, nije bilo rukavicama. Pa ne može, nijedna bitka se ne može rukavicama izvediti. Dok Tito zatvara šakom i kapom, ni Stalin ne miruje. Stalin avait une certitude, c'est qu'il lèverait le petit doigt et il casserait Tito. Et il a levé le petit doigt maintes fois, c'est-à-dire il a utilisé contre lui une stratégie d'attaque frontale multiple, et rien n'a marché, Tito n'a pas été cassé. Alors, devant ces échecs répétés, il a changé de stratégie et il s'est livré à une stratégie de contournement de Tito, ce qu'il avait fait dans son pays avant la Seconde Guerre mondiale, avec beaucoup d'adversaires et principalement avec Trotsky. Ça consistait à envelopper dans un véritable réseau de procès indirect de celui qui apparaîtrait ainsi comme l'instigateur de toutes les trahisons que l'on allait découvrir. De nouveau, dans les démocraties populaires, ont commencé les procès staliniennes, la chasse aux sorcières. Elle a commencé avec la résolution du Kominform en 1948 qui excluait la Yougoslavie de la famille communiste. Et pour prouver
la fausse affirmation de Staline que Tito avait trahi, on a organisé le procès Reich. Staline eut bien entendu l'intention et la volonté de humilier le leader yougoslave. Il a inventé de différentes méthodes, certainement la propagande et aussi une pression contre tous ceux qui sympathisaient avec la Yougoslavie dans les autres pays qui étaient soi-disant socialistes. Ces gens qui ont exprimé de sympathie pour le système yougoslave et pour la résistance yougoslave ont été accusés de la haute trahison et condamné à la mort. Mi smo bili izopštena zemlja, izolovana, prokleta zemlja, prokleti komunisti. Kakvi komunisti? Mi smo bili špijuni američki, odnosno intelligence servisa, kako su kazali oni, da smo zapadni špijuni. Čak za mene, recimo, lično, kad su proces Reich u Mađarsku. Da. I šta je utvrđeno? Da je Reich zavrbovan za Gestapo u Španiji zajedno sa mnom. A ja u Španiji nikad nisam bio. Partout, des procès sont montés, qui sont montés contre les responsables politiques, et ceux-ci dénoncent Tito, agent de l'impérialisme, agissant pour l'impérialisme contre le socialisme, comme l'instigateur véritable de leurs activités coupables. Tito entre dans le cycle infernal de la trahison selon la mode stalinienne. À savoir, sa trahison potentielle devait se concrétiser. Cela voulait dire qu'il devait devenir de plus en plus traître pour finir comme traître depuis toujours. Kao posljednje sredstvo, Stalin će iskušati jedan od onih udaraca koje samo on poznaje. Stalin предпринимал усилия, направленные на физическое устранение Тита. Дмитрий Антонович Волгогонов нашел документ очень любопытный, написанный в одном экземпляре от руки, из которого стало известно, что известный советский разведчик, а впоследствии историк Иосиф Рамуальдович Григулевич, который был нелегалом и работал под маской посла Коста-Рики, если я не ошибаюсь, в Риме и в Белграде, должен был на одном из приемов выстрелить отравляющими, так сказать, пулями из двух рукавов, чокаясь с Тита. Но в итоге этот план не был приведен в исполнение. Si Tito sort vainqueur de ce conflit, il ne faut pas quand même oublier que la majorité des partis communistes dans le monde se sont solidarisés avec Staline et que la manière dont le mouvement communiste international avait choisi la discipline et la solidarité avec l'Union soviétique ne faisait que confirmer, s'il le fallait encore, le leadership de Staline dans le communisme. Počevši od 1950. Tito, koji ustraje na zapadnjačkim fondovima u želji da pokaže svijetu kako je dobar komunist, pokrenut će samoupravljanje u Jugoslaviji. Lijepo mi smo gledali da čim više elemenata nauke Marksa unesemo u svoju praksu, u svoj život. Ja sam već prije par godina razmišljao o tome. Znam da to nije tako lako među mnogo nacionalnosti i tako lako stvoriti jednu dugotrajnu koheziju. A ja mislim baš taj put pravac koga mi sada imamo, samoupravljanje i tako dalje, to je onaj, kako da kažem, elemenat koji će izbirati u Jugoslaviju sačuvati kao jedinstvenu državu. Samoupravljanje je bilo zamišljeno kao jedan projekt socijalizma, recimo sa ljudskim licem. I ne samo to, on je trebao da vidi također tržišne elemente u to državno planiranje. Međutim, to ipak nije uspjelo i nije moglo uspjeti zato što je partija ipak držala sve u rukama i nije htjela da siđe s tih pozicija vlasti. Unatoč pogreškama nije dolazilo u obzir da Tito skrene svoju politiku prema Sovjetskom savezu. Tito a été fier durant toute sa vie d'avoir tenu tête à Staline. Ça a été une tension qu'il l'ait vécu si fort qu'il évoqua jusqu'à la fin de ses jours ces moments difficiles, mais pour lui triomphants. Tito était un homme d'une grande élégance extérieure, ayant le goût de l'élégance, ayant le goût de la vie facile, de la vie brillante.
Il s'est un petit peu posé en successeur des Habsbourg, si l'on peut dire, en choisissant notamment une résidence à Bled, qui était une des résidences des Habsbourg. Il avait beaucoup voyagé, il connaissait le monde, il s'y intéressait. La différence avec Staline était saisissante. Staline avait très peu voyagé pendant la Seconde Guerre mondiale. Il a fait venir ses alliés sur son territoire, il ne voulait pas aller à l'extérieur. Il avait un côté assez rustique du point de vue extérieur. Il a toujours porté soit ses vareuses d'ouvriers, soit les vareuses militaires. Tout cela en faisait un homme de l'intérieur et particulièrement rancunier. Sa caractéristique première est qu'il en a toujours voulu à tout le monde et qu'au fond, il a toute sa vie essayé de se venger de tous ceux qui l'haïssaient. 5. ožujka 1953. Neobična borba koja je Tita suprotstavila Stalinu prestaće zbog nedostatka boraca. Tito je saznao u Londonu u društvu staroga saveznika Churchilla da je bez obzira na glasnu borbu Josip Stalin prestao biti miljenikom svojih. A tek 2 godine poslije, u svibnju 1955. Tito će imati zadovoljstvo gledati Stalinove nasljednike kako dolaze u Beograd da bi javno priznali uvredu. Hruščov posebno izjavljuje: pažljivo smo proučili elemente na kojima su se zasnivale teške optužbe i uvrede protiv jugoslavenskih vođa u ono doba. Činjenice pokazuju da su te elemente u cjelini izmislili neprijatelji naroda, agenti imperializma vrijedni prijezira koji su se potajno uvukli u redove naše partije. En 1955, Tito a eu sa revanche. Khrushchev, le successeur de Staline, s'est humilié, venu à Belgrade, s'humilier devant lui en disant que c'était l'URSS qui avait eu tort. Et il n'a pas manifesté de rancune réelle. Le système soviétique est mort dans ce conflit, même s'il mettra 30 ans ou 40 ans ensuite à s'effondrer. Premièrement parce que Tito est celui qui a résisté à Staline et qui a montré que Staline n'était pas invincible. Et ensuite, parce que le premier aveu de l'échec soviétique et des excès soviétiques, c'est Khrushchev qui l'a fait en s'humiliant devant Tito. Još cijelih četvrt stoljeća, Tito superstar, majstor privida, slijedit će svoj vijugavi i samotni put. Pod prividom jugoslavenskog samoupravnog socijalizma skrivat će se galopirajuća inflacija, gospodarska propast i neprekinuta pripomoć međunarodnih organizacija. Pod prividom nesvrstanosti, stari borac komunističke internacionale znaće prikriti ponovno postupno svrstavanje na sovjetske pozicije. Pod prividima slobodoumlja preživjet će željezna ruka u baršunastoj rukavici. Ja gledam snažnu jedinstvenu Jugoslaviju sa sasma novim, stabilizirati našu zemlju, ja veliku budućnost. Do svoje smrti 1980. čini se da Tito, majstor iluzija, uspjeva zadržati zatvorenim kotlić u kojem kipe razjareni nacionalizmi. Ali u lipnju 1991. poklopac je eksplodirao i pretvorio u prah krhki jugoslavenski mozaik. Mirjana Rakić, prevela Nada Galić Moro, tonski obradio Siniša Dvorić, čitao Tomislav Baran, obrada Hrvatska radio televizija.